Мені лагер піста, немає, бо мен шупу, бачу, як сам те відео мам, бо за столом, бо. Рецепт. Нечу, бо, ти ж не хочу. Та й радя. Я си гадував, як сам вулку. Ясно си. Често ти, Тори. А як сам су вену, року, то не ізгледа, немам сесу. Кори, дай мой пружа, сломчу ти. Ема да седи с мене. Я луком, я сам. Да, да. Nećemo to sad, da dan nešto internet, jel? Ja ću uzeti pare na ovom, bit ću ti na YouTube, znaš. I sjela će biti. Eno, sjela drogu. On će dobit pare, a ti dobit kurću. Što je? To je pa da. Ja, imam. Šta se ja? Spalja. Jes, jes, vidio sam ja, edo, puši drogu. Bija sa njim lavom puši drugi. Slobom, ne? Ne, ja, i dva puši drugi, vidio sam ga tamo. Na stepenica. Djoja volki, brate. Ano. Da, ja kad sam ga dvoja. Da, isme to igrao, vrti. Ma nije ušla u keri. Ja sam ga ušla. Nije ušla, ja je nisam vlasni. Ja sam se jedno puši drugi. Onda je tamo jedu. K'o ti je to uništio glavu? Dix. Rekor ide ispuća ljudima što ste razli danas. Ne bio ga ranji. Sjepa. Neki pokšao gdje ti. Mišta šepa, radio ga Amir Hubić nogo. Nogo nije lahan gdje. Amir Hubić. Nije se nabio. Nije se nogo moja. Šepa, brajer, sad. Ajde mi se biti terena. Aaaaaah! Ja sam te bio. Ovo kala. Jes. Kori, ja sam te. Ja tebi nešto, ja sam tebi budu sam. Nisam, da sam u nabroju.